problem, drugačije ništa. On zaljubljen, poludeo, vezao se, jebala mu kurva majku i iskarala se s kumom. To mi je to. Ali bolje Zokija Bosanca da mi puste Jesse Ružo, kurvetino stara, nego... Juče sam te sreo iznenada, nisi više ni lijepa ni mlada, ali ti pogled još okolo šara, Jesse Ružo, kurvetino stara. To ili da Prina Pepeljara, da se smijemo malo majku, ti poljubim. Slep te jebo, sve nesrećnici. I onako smo utučeni od ovih ludaka i laži i svega. Ima li ko u srećnoj ljubavi u ovoj državi? Otupeli smo, ma kaki bre to. Teško me. Ili se karaju sa jednim ili s jednom, a pate za drugim, pa sve tako da te nesreće slušaju. Da znam ko je, da ga pošaljem 7 dana na Koponik, nek prove tri mozak o mom trošku. O, dođi evo sam. Ga, usto, sve za njega. Bravo, kralju, 19-ica. 19. Ali pitanje za Dragodajku, ja sam pao ispod stola. Kurac. A on što promeni facu, što je Zilha potvrdila da je bio kod nje u stanju. Odmah u čuto nije znao da blekne. Ja ga pitam, rekao, čekaj, brate. Nije znao pričaš, da blekne. U mesecima je to najdivnija žena, najbolja, ono, što kaže, žena sad laže. Ne laže. Kaže, kako veruješ sad, kaže, u ovo, a Zanu i Davida ne. Prvo, oni bi nikad nisu lagali, drugo, ti lažeš ko ker. Treća stvar, Milan je rekao da je provereno, da je žena potvrdila, da si izašao, da postoje dokaz. Ti misliš da bi neko bio lud, na primjer Milan, da sedne u ovaj studio pred milionima ljudi da priča, da ima dokazi za to, da postoje vesti, da je Zilha potvrdila. Kako, kad se ne laž, brate? Ti misliš, brate, da nju nije bilo blam, brate? Pa njima lakše da misle da neko ovdje laže. Šta će, ko zna šta izašao? Da, ko zna šta izašao, zašto je potvrdila. Zašto slike, 100%, sa sigurnosnih kamera, snimci ljudi, ja znam kako to ide. Uđeš u zgradu, predsjedniku kućnog savjeta, rak 100 evra, daj mi snimke sa sigurnosne kamere. Šta je s tobom? Što ti, bre, žena ima pravo da kaže, to je jedan zakonit muž, bre, da su bili i da je isplatila ga u Zadru. Šta je to problem? Znači, ja onda nikog nisam prevarila. Častiš čoveka, predsjednika kućnog savjeta, ti da snimke sa sigurnosnih kamera, kurvanja koji hoćeš. Samo saznaš kog gdje živi. Sama njegova budalaština. Što ne bi mi dao za 100 evra? Smo se emotivno rastavljali. Smo se rastavljali. A vamo živiš od penzije. Od 20 hiljada. Dragana koja misli da je on nju prevario sa svojom ženom. Idiot, kurac. Sve što nikad u životu nisi čuo. Nikad, brate, ovo... Ma ne samo od njega, od 90%. Kaže Luna Sinović, ja ne znam kako da dokažem da ja pričam istinu. A pre dva dana kaže, ja sam lagao. Pa što radiš, bre? Pa koga, bre, ti zajebavaš, bre? Moj mi torturišaš mozak, bre. Pregrejo se, bre. Ne mogu da verujem što čuha ovdje. Ja sam samo u fazonu, ja ne mogu da verujem koliko nema, koliko u njoj treba malo, znaš ono, i ona drži opak. Do sebe, bre. A gledaj kako voliš hoda, ako da mu je kurac u dupetu pa stano. Daj, nisam ništa. Ma daj, ono, to bolešće. Zaglavio me sa kurac ili sam mu se muda zaglavila između nogu. Pa ja pa ne se možda... sjećaš da sam mu ja rekao da je zaboravio vibrator, da izvadi na parkingu pinka iz dupeta. Evo, zaglio je. Vidi kako je. Joj, koko, majko. Drago, dajka i penis me. Ne, ali ona je meni favorit, bre. Ona je meni favorit, Boga. Vidim, kurac. Jaka favorit na seriji. Najjača, najjača. Ja mislim da ovo. Da li si ti normalan, bre, ovaj narod ako glasa, ovo treba sve... Mislim da ona nije dobro. Šta? Mislim da ona nije dobro. Da nije u Vinkli. Da nije u Vinkli? Od kad? Sad si to video. A znaš, je s polja. Ma znam, je s polja, Zorice, na sat, dva možeš da se isfoliraš sa mnom kako god hoćeš. Krkneš lek i normalna si. Pa imaš i ti mozga da provališ neke stvari. No, gdje me bolo kurac da provaljujem ja nju? O, kako nije? Kad kaže da si bio uz nju 24 sata... Nisam 24 časa. Pomagao joj, pa dobro. 24 časa imam ja posao, imam ja svoje obaveze, imam svoju kuću. Ne, nego raz krkne da dnevno sad dva šla ukarala se tamo po njim. Išla ovdje, išla onda, znaš, svoju normu super mi vesti dala, bio s njom, ona meni super vesti davala. Pa da si normalan, čekaj, jel može da bude normalan, slušaj me ovako, jel može da bude neko normalan, da sad dođe da te nagovori neko da ti pričaš sve najgore o svom životu i o svom mužu s kojim imaš deti i s kojim si još u braku najnormalnije. Da pričaš o njegovim i tvojim švaleracijama. Ima ludak. Ja ustanem i kažem, jedina ja je, ne da se me pozdraži, ja kažem, ljudi, šta imaš ti protiv sad ovdje ako oni tako žive? Ima budala. Šta njima dobro? Vidiš, on se švaleriš, opraštaju, žive. Imaš ti takvih ljudi šta? Jednostavno, pa ne znam, ja žive sam tako vidio. I molim lepo. Iskreno. Ne bi je dan. Pa Petra Pavla, pa.